Čiže našine nebude danosti, nám pokážem najbolju platformu z igrice. Znači... Ako se više zove, to gledaju sam... Gdje je? 1, 2. Gledaj, nego danas ćemo samo da vidimo koje te igrice sve ima. Neću da pokažem kako se igrice, nego da vidimo šta to sve ima ovdje u G2. Šta je ovo, Airport Sweep? Uup, nije tako skupo, šta je ovo? Neću se ne zna. FIFA, šta je ovo? BMW, Scrolls, toko znam šta je. Butterfly. Sea of Thieves, Sea of Thieves, Forza Horizon 4. Znači, GTA Online, a ne, ovo je Megalodon Shark Card. Šta se zove, bre, šta je ovo glupost? Action, ima što ima ovdje. Šta sad bi? Trče, ne, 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 ne. Šta je bro, odmorno se djeca djeja da dek toko znaš šta je risko djejeni. No Man's Sky, Resident Evil, Dying Light, 7 Days to Day, Stan, blokiranje što je. Total War, Butterfly, Terraria, Payday, Dark Souls, Squad Stamp, Squad Stamp, The Forest, Fallout, Dying Light, Future Paranormal, Wing for 2. I onak sam da to, uželite da skinete neku igricu, stavit ću vam link u opisu, pa vidimo se u sljedećem videu. Ćao.